Pozdrav svima, moje ime je Miloš Prelević i ja živim i putujem u mom kamperu koji zovem Kombina. Kao što ste videli, napolju je pao sneg i ko duže prati ove epizode možda je očekivao da će biti jedna snežna epizoda, ali neće barem ne još. U današnjoj epizodi ćemo da vidimo zašto ljudi idealizuju van life i da li je uvek tako. Po nekim stvarima o kojima sam pričao sa ljudima koje sam upoznao, shvatio sam da je jako puno ljudi zainteresovano za ovakav stil života. I da li je zaista tako da vi odete na neku planinu, neki kamp uz neko jezero, uz neku reku, na moru i uživate tamo ujutru sa kafom, kasnije sa pivom, upoznajete ljude. Da li zaista tako? Pa uglavnom jeste. Ali pre nego što krenemo, ovu epizodu su podržali KS Shoes, domaća firma koja proizvodi sjajne planinarske cipele, tako da trk na njihov sajt imate dole u pinovanom komentaru i nabavite sebi par cipela. Hladno je, tako da učinite to čim pre. Van life podrazumeva dugo vremena provedenog u kombiju, što znači da se stvari što duže vremena provedete u kombiju menjaju. Pre nego što krenemo sa listom stvari u životu u kamperu, ostanite do kraja videa. Daću vam možda rešenje kako da možete imati kamper, putujete, a možda i da zarađujete. Ali ajmo prvo. Da li je ono na Instagramu što vidimo laž, sve one lepe fotke, brutalno odmah do jezera, ali dosta puta te fotke nastaju da ljudi ne smiju da spavaju na tim lokacijama, nego se dovezu do tih lokacija pa ostanu tamo. Ali većinu lokacija koje sam ja posetio do sada, sam imao mogućnost da spavam na tim najlepšim lokacijama, da baš to pijem kafu, čaj, rakiju, pivo, šta god, upoznajem ljude i jednostavno uživam. Ipak sve to donosi neki set problema, da vi morate da razmišljate ipak i o vodi, i možda i o struji, i o tome da vam je vozilo uvek dobro i dešavaju se nesreće na putevima, dešava se da vam pukne guma, tako da zahteva neku vrstu rešavanja problema usput. Ali ajmo dalje, onda ovo je možda idealan uvod za narednu stvar, a to je sloboda i obaveze. Vi dobijate, to je ta sloboda o kojima svi toliko pričaju, vi dobijate tu slobodu i to je istina, ali ukoliko vi imate, svi mi imamo neke obaveze, ukoliko vi ne možete da rešavate vaše obaveze dok putujete, to vam već pravi problem. Druga stvar jeste, ovo je neka jeftinija verzija kampera i život u Srbiji vas često vodi ka tome da imate ovako neku vrstu kampera, mnogo je teže kupiti pravi veliki kamper i skuplje. I morate da shvatite da čak i kod tih velikih kampera vi dolazite u situaciju da vam je to jedno mesto, dnevna soba, WC, kuhinja, spavaća soba, evo, sve je to tu tako nekako nagurano i vi ćete, ne znam, otići na put i to je 6 meseci tu ste, na ovom mestu. Zamisli ovde sad 2 osobe, imaš neke obaveze, radiš online, radiš za kompjuterom, već je problem. To je neka stvar koju vi morate da razmislite da li biste vi uspeli to da podnesete. Sad zamislite i da živite tako i da dugo putujete. Uglavnom, jedna interesantna stvar za razmišljanje ukoliko želite da idete ovim putem. Samoća, svi govore samoća, kako možeš stalno sam da putuješ, kako ovo, kako ono, brate, realno uživam. Ja upoznajem brdo ljudi usput, sad već dešava se da me prepoznaju, tako da ako slučajno me negde vidite na planini, slobodno ne iđite na čaj, kafu, rakiju, pivo, šta god. Ali hoću da kažem, ta samoća na mene ne utiče nešto posebno, retko kada, jer volim da čitam knjige, volim da radim, volim, imam obaveza zilion, upoznajem lako ljude, tako da za mene to nije neka stvar, ali dešava se naravno da ja odem negde na planinu gde nema nikoga, da je neka ogromna magla, pa se masa povukla i nema ih tu, ali opet za mene je to sve neka vrsta iskustva i kao što sam rekao, uvek imam nešto da radim, tako da za mene to nije problem. Da li je jeftino? Pa zavisi kako gledaš. Ukoliko bi inače posjedovao auto,
Kombi će ti izaći, registracija kamper kombi će ti izaći skuplje vozilo, skuplje sve. Da li je jeftino ovako živjeti? Ne znam, šalim se, znam. Jeste jeftino ukoliko nemaš neki stan da plaćaš, ukoliko si odlučio da skroz pređeš u ovo vozilo. Kao što sam rekao na početku, sve to nosi set nekih problema. Kad si ti negde na putu, pokvariti se auto, gde ćeš spavati, moraš iznajmljivati, moraš nešto kombinovati. Tako da jeste jeftinije, mnogo jeftiniji život, ali dolazi sa inicijalnom dozom koju morate na početku da platite. U mom slučaju ja sam ovo platio 10.000 evra zajedno sa kombijem. A ukoliko vas interesuju malo više ti troškovi, koliko šta izađe, imate ovde video koliko košta život u kamperu. Takođe ima još mnogo tu videa kako napraviti kamper, bla bla bla. Obavezno sve pogledajte ako vas ovo interesuje. Sad ovde postoji jedna stvar koja mene, moram vam priznati, jako boli. Znači, to je neka vrsta svakodnevnice. Često putujem, svuda sam i izgubio se jedan meni vrlo bitan moment. Kad vi puno vremena provedete na planini, na jezeru, na moru, kada to postane svakodnevnica, to je problem. Ja se dan danas sećam momenta kad sam prvi put išao u Crnu Goru na more, pa ima ona krivina, pa izbijete na onaj pogled na more i osetite u stomaku onu sreću, pa kad osetite miris mora, to je jednostavno neki od najlepših osjećaja i kad ovo postane rutina, kad putovanje postane rutina, prohtevi postaju veći. Znači više nije hoću da budem na planini na suvoj planini, nego, brate, hoću da se uštekam negde u Švajcarskoj gde imam najbolji mogući pogled na jezero. Tako da prohtevi u tom smislu rastu. I to je ono što mene, iskreno da budem, najviše pogađa, što puno stvari sam izgustirao i možda sad malo već, ali ovo zvuče previše nadmeno, ja se izvinjavam stvarno, ali previše stvari ja sam izgustirao i jednostavno tražim nešto jače, više, bolje i tako to i tako to. Sad, za koga van life definitivno nije? Za ljude koji mrze konstantno neke sitne probleme da rešavaju, za ljude koji ne znaju da se nose sa samoćom, da budete sami, i za ljude kojima smeta neizvesnost. Jer kad ti pogledaš gde sam ja sad parkiran, nije to ono kao tvoj stan, tu si i blejiš. Tako da uvijek ima neka mogućnost da se nešto dodatno desi. A za koga je van life? Za ljude koji vole da putuju onako malo avanturistički, za ljude kojim nije problem da budu sami na nekoj lokaciji, za ljude koji vole da rešavaju usput probleme, za ljude koji vole avanturu, za ljude koji vole da upoznaju ljude. Znači, lista za koga ovo jeste je ogromna. Ipak ovo sve ima neku svoju cenu i često je cena baš ta što ljudima ne odgovara da uđu u svet kamperizma, van life-a, kako god ga zovete. Problem u ovom smislu jeste što je inicijalni trošak dosta velik. Mene je izašao ovaj kamper 10.000 evra, odnosno 4.500 evra je bio kombi i još otprilike 5-6.000 evra oprema i da sve to sredim, to sam ja sve sam radio. Imate ovde video koliko mi je izašao kamper, sve u detalje, tako da može i vama da pomogne. Tako da inicijalni trošak jeste velik. A onda dolazi tu moment da se ljudi često pitaju koliko će onda imati oni vremena za ta putovanja. Jer ipak ti hoćeš da ostaviš život na mesec, 2, 3, a opet idu troškovi od stana, od ovoga, od onoga i nije baš tako lako, slažem se. Tu stupa iznajmikamper.rs, iznajmi-kamper.rs. Tu sam napravio sajt gde vi možete, kad završite vaše kamp vozilo, da ga objavite i da ga izdajete po nekoj
vašoj ceni. Također će tu uskoro biti neki kampovi, malo više blog postova, neke ideje o putovanjima, gde ići, šta raditi, mape, vamo tamo, bit će svega. I ono što je dobro kod Iznajmi Kamper RS jeste što vi ne morate više da se bahćete, da kačete na Instagramu konstantno fotke, da boostujete postove, da ovo, da ono, nego će ovdje ljudi dolaziti, viđat će koje sve kampere imaju, kad su slobodni, tako da sjajna stvar. Nemojte mi zameriti, siguran sam da postoji još koji bugovi na sajtu, tako da slobodno pošaljite poruku ako nalete neki problem, ukoliko ne, sjajno. Pošaljite ovaj video nekome ko ima kamper, ko bi ga možda izdavao, a ja se najiskrenije nadam da i ovo vama možda otvara neku vrstu mogućnosti da vi napravite neki kamper, putujete sa njim, izdajete ga i eventualno zarađujete od toga. I to je to, hvala vam puno što ste gledali, želim da se zahvalim ekipi sa Patreona, mnogo mi pomažu da se realizuju ove epizode, tako da uskoro očekujte nove avanture, srećna vam nova godina i to je to, vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!